Ta priča je zasnovana na stvarnim događajima iz studentskog protesta 92. Neke stvari su naravno umetnički nadograđene, nešto malo promenjene, ali su u pitanju sve stvarni događaji. Pa, relativno davno sam je napisao, a ovo prilikom doradio za ovaj konkurs. Ovo, i drago mi je što se ovde, za razliku od prošle godine, našlo dosta Pirotjanaca među nagrađenima i u toj zbirci.